Ali recimo isto se postavlja pitanje, ovo sam čuo skoro u jednoj TV emisiji, baš pre par dana je bio jedan razgovor na ovu temu, gde je jedan od sagovornika rekao da naša država ima i zakon o zaštiti delatnosti, koji striktno propisuje da ti porezom, to jest nametima države na neku delatnost, ne smeš ugroziti njeno postojanje. Što znači, postoji neka delatnost i ti lupiš pored do 65% i niko u toj delatnosti sa tim porezom ne može da funkcioniše. Jednostavno je neisplativo, nemoguće. I tu se zakon, taj o ugrožavanju delatnosti, ponovo krši sa ovim zakonom kojim ti ako zarađuješ i 100 evra i 600 evra i 1500 evra moraš da platiš 65% državi, a neko ko ima platu 15.000 evra plaća možda isto kao i neko ko ima 1000 evra ili tako neko, jer po isto onom zakonu o maksimalnom iznosu dohotka ti ideš do 79.000, ali tako, kada plaćaš za platu ovaj porez. I Da, posle mislim, vidi, 79.000 ne raste. nisam čuo da za taj zakon, ali vidim da ima dosta stručnjaka koji to znaju, a to nekad, kako se zove, bude da nije Misliš da tačno. to nije istina? Kao, znaš, pa ne znam, nisam čuo za ovaj zakon, mislim, nikada ga nisam ni čitao, a onako, poprilično mi je sumnjivo kako nisam došao do toga. Jasno. Možda je to, možda nije zakon, možda je u nekom delu, jer postoji u zakonu o poreskom postupku da, recimo, zašto dobijaš plaćanje na rate i slično, zato što ti je ekonomsko funkcionisanje ugroženo, znači tipa time što bi ti to naplatili, bi te ekonomski uništili, odnosno da što bi bio bankrot. Pa zbog toga tako nešto ide kako se zove, ono, da možda dobiješ na rate i slično. Tako da ja sam pre tu da se povede više, još veća fleksibilnost, koja je poprilično onako okej, ali generalno, mislim, ne znam šta da kažem, znači, ono, kao, uglavnom se vratimo na to da se nismo dogovorili šta hoćemo, pa mi onda, ono, kao, koliko je jedna strana u pravu, toliko je druga, jer svaka strana će sesti međusobno, izneće po pet argumenata gde su apsolutno u pravu jedni i drugi. Znači, apsolutno su u pravu, a s druge strane, ceo sistem je apsurdan, pa niko od njih nije u pravu. Jasno. I onda, ali, bukvalno, znači, ne budu li seli da pričaju, ovako će biti besmisleno. Poreska uprava neće naplatiti svima, nema šanse. A svi se neće prijaviti sami, nema Nema šanse. šanse, jasno. I šta sad kao, znaš, kao aj sad se, znaš, pa revizija, rat ovde, znaš, zbog toga, znaš, mislim, ono, ne znam, mislim, generalno, ali ne bude li se sistematski delalo ka državi, mislim, razmislite jednu stvar, zašto biste nešto menjali ako ne morate, sa stanovišta države? Boli vas uvo, Naravno, boli vas uvo. znaš, kao moraš da ih stisneš. I to je to. Znaš, prosto, ne verujem da tu išta možeš uraditi. To za izbjegavanje plaćanja poreza, generalno, mislim, izbjegavanje, znači ne, to sad kao, znaš, taj termin zloupotreba zakona i izbjegavanje plaćanja poreza je meni, naravno da neću da platim ako ne moram, i naravno da ću da nešto upotrebim ako je već tako dozvoljeno, neću ga zloupotrebiti. To je to. E sad, zašto ga ti napraviš takvog da se on upotrebi kako se tebi ne sviđa, to je već tvoj problem, ali to je nešto što ne možeš ti zakonom da središ sve situacije, a nemaš kulturu koja ti je proizašla iz sveg tog prethodnog iskustva. Da svaki put kad si teo nešto da uradiš kako treba, ti si bio ošamaren i ispomagarac. I onda da ne bi ispomagarac i ošamaren, ti hoćeš da ideš da tražiš i moguće i nemoguće prolaze po zakonima i da to radiš. I onda a zakon ćeš promeniti, ali kulturu mnogo ti treba. I to ti je taj nivo poreske pismenosti, znači dok on ne bude skočio, kao i celokupna kultura, i zašto sam ja za to da ne smeš da izađeš u susret nekom van zakona. Zato što time rušiš kulturu. Zakone možda promeniš 100 puta, za kulturu ti treba možda i 100 godina, ako ne i više. Jer ne možeš da stvoriš državu ni za 20, ni za 30 godina, nego za mnogo, mnogo veći period. U principu uzmeš i čitaš različite nastanke država i slično i shvatiš da neke države koje su bile mnogo moćne su propale. Kad je otišlo znanje i kad je otišla kultura i kad je svako počeo da vuče na svoju stranu. Naš. Tako da, zbog toga ja nisam da, ni slučajno da se popušta van zakona, jeste apsurdan, ali mislim, u stvari ne znam šta tu da kažem, on je apsurdan na samom početku i onda šta da ne popuštaš po njemu. Ali s druge strane, ako se ne bude selo i rešila osnova, svaka nadogradnja je besmislena. Mislim, jedna od super osnova, koja se sad pokazuje kao osnova, jer ja uglavnom gde god idem, ja tako pričam o ovim osnovama non stop. Mislim, ništa drugo i ne pričam. Kad me tako nešto neko pita, kao, znaš, je, super osnova je bio taj portal e-porezi.
on nije najstrećniji i ne radi on savršeno, ali kad god treba da ubaciš neku novu poresku prijavu, ti je dodaš elektronski. Nema papira, znaš, kao, to je osnova. E, tako i za sve ostalo, znaš, kad se dogovoriš šta hoćeš na početku, ti kad uradiš nešto što si zamislio da treba, imaš zašto to radiš, zato što si u osnovi dogovorio kako treba. Kad sazidaš kuću, za 6 spratova možda napraviš 6, kad sazidaš za 3 i nadogradiš još 3 da imaš 6, može se srušiti vrlo lako.